park prirode Stara planina. Na ovom panou su prikazani delovi prirodnih lepota Senokosa opštine Dimitrovgrad. Znači, ovo mesto pripada opštini Dimitrovgrad. Ovog puta ću se ja odlučiti da krenem ovom trasom levo, Senokos, kažu Vodenička reka, vodopad Skok, Ivkov vir, zaista zanimljivo, a nekom drugom prilikom krenut ću da probam da pronađem Srebrni potok, pećinu voda, reka Gradašnica, vodopad Skok, pećina Sveta voda, pećina Sveta voda, zaista deluje zanimljivo. No, za ulazak u pećinu moram nabaviti dobru bateriju, tako da ulazak u tu pećinu neću planirati sigurno dok taj problem ne rešim. Šta znači dvojni vodopad? Pretpostavljam da se nalazi, da na toj reci se nalaze dva vodopada u dve kaskade. Srebrna glava, ali snimljena u zimskim uslovima. Delo je zanimljivo. A kada pogledate sliku ovog Ivkovog vira, ja ne bih rekao da li je to stvarno vir, da li tu stvarno izvire neka reka ili ne, ili je to tako dat naziv, ne znam. Partizanska česma. Mali vodopad. Srednji vodopad. Sve zaista, zaista zanimljivo. Srebrna glava leti. Ja se nadam da ću uspeti pre zime da dođem ovde i da zabeležim i da je posetim. I evo fotografije Senokosske reke. Ja sa ovom fotografijom počinjem priču o Senokoskoj reci. Žubor Senokoske reke je početna i polazna tačka mog putovanja koje se zove Neizvestnost. Zaista je jako teško krenuti sam u istraživanje i pronalaženje bisera ove reke. Gde se ona uliva, ja ne znam, ali to ću svakako tu informaciju pre nego što počnem da montiram priču o reci da vam pokažem gde ona nastaje i gde se uliva. Rekoh malo pre da kada krenete na ovako jedno putovanje, kada nemate druge nikakve orijentire, jedini način jeste da probate da uđete u njen kanjon i da pratite, no ona ovde, koliko vidim, dosta duboka. A drugi način na koji ću ja sad pokušati da radim jeste da probam da se držim njene leve strane grebena i da koristim, kada naiđem na delove mesta gde postoji
i te kako poznata staza prohodna da se spustim u njen kanjon. Pa evo, krećem. Ovde je žubor Senokoske reke jači od žubora Česme. Iako sam mislio da na ovo putovanje, na ovo snimanje ne koristim mikrofon, ipak ću morati da to uradim, jer mikrofon locira zvuke malo bliže, a ovaj koji se nalazi na kameri prihvata sve moguće šumove. Šta ćeš bolje mesto za odmor nego što je ova kuća ovde napravljena? Lovište Stara planina. Lovište Suvodol. Ova je informacija za lovce. Lovište Suvodol je udaljeno 250 km od Beograda i 100 km od Niša. Lovište je planinskog tipa, zahvata površinu od 2480 hektara. Lovi se srneća divljač, divlja svinja i vuk. Lovište Stara planina 1 nalazi se na krajnjem istoku Srbije, duž državne granice sa Bugarskom, zahvata površinu od 2790 hektara, udaljen od Beograda 270 km, od Knjaževca 30 km, od Zaječara 53 km, lovi se jelen, srna i divlja svinja. Lovište Stara planina 1. Evo. Lovište Stara planina 2. Lovište Stara planina 2 nalazi se na jugoistočnim padinama Stare planine na nadmorskoj visini od 700 do 2170 metara, od Niša udaljeno 100 km, od Beograda 350. Lovište se prostire na površini od 28.054 hektara. Lovi se jelen, evropska divlja svinja i tako dalje i tako dalje. Ne bih da više ovde trošim vremena, jer ja se ne bavim lovom. Ovo je čista informacija za one koji se bave ovom vrstom hobija. To što se vidi, ja sam ovde u mogućnosti da povremeno na ovom kraćem delu puta siđem do same reke. Ona ovde sada prelazi levu stranu puta, što nisam očekivao.
sunce sve više obasjava ovaj deo. I evo ovde baš stvara predivnu sliku koju pokušavam da vam pokažem. Sunce milo, sunce drago. Hvala ti što si danas sa mnom. To što vidite sa moje leve strane se nalazi reka i je tako i pratim.